da me voliš, noćas priznala. Gdje si mi noćas, tko mi te krade, da li još uvijek za nas ima nade, da s drugim te vidim, za to nemam snage, a druge mi nisu ni lijepe ni drage. Gdje si mi noćas, tko mi te krade, da li još uvijek za nas ima nade, da s drugim te vidim, za to nemam snage, a druge mi nisu ni lijepe ni drage, a druge mi nisu. Evo nas nazad, drage slušateljice i slušatelji, isprika jedna od sviju nas ovdje, od redatelja i inženjera Ljubiše Ladovića. Ne, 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 od mene ne. Nema isprika. Šta nisi platio struju? Pa eto, vidiš, eto. Nemam prijatelju, nemam, tražim sponzora. Evo vidiš da mi je punica mi je dala 50 eura gućan da si kupim hrane malo, vidiš. I čvarke sam ti dao, šta hoćeš ono, ne? Mislim... Čvarci su super. Jel da, eto vidiš, i sad... Sad još da platim struju. Pa moraš. Neće se struja plat mora. Pa, dobro, ja sam mislio tu Njemačku da je besplatno, znaš. Je ako imaš bakicu od 73. Kako misliš? Znaš ti dobro kako ja mislim. Bakicu od 73. Pa ona je vjerovatno u penziji onda. Onda ona plaća struju. Nisam te razumio totalno. Aj ponovo. Reci ti to direktno. Evo ga. Kum ti div štima gitaru. Kum štima. Kum je naštimo, ja mislim. Kum je raštimo, sve živo. E, gdje smo stali? Stali smo, ko je slušao, gdje smo stali? Stali smo negdje kod konoplje. Nebitno, nebitno. Ne, ne, znam ja gdje smo stali. Stali smo da si smršao, da smo komentirali da si smršao. Da, da, da. I svima vama koji slušate, javite se sad ponovo tu, budemo linkovali. Si ti posljedio? Da mršavite. Da, ne da mršamo, nemoj mršaviti, to ne valja. Inače, Šogor mi je izgubio, znaš da je izgubio ovoga nekih 10... Apetit. Apetit je izgubio. Pa kad se najeo prije toga, normalno da je izgubio apetit. Kaže, skinio je, izgubio je, u mjesec dana izgubio je kapu. To, pa to je okej. Okay. Da, eto vidiš, a da, nešto, bar nešto je izgubio. Da, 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 to ti je kao dok tenki izgubi tablicu, evo ga, kaže moj Šogar. Jesi ti podijelio taj video, molim te? Ja? Da. Jesam. Evo, ja sam ga podijelio jedno dva puta. Ja, dva puta. A ovaj novi evo. Isto tri puta si podijelio. Bravo. Vidiš to, ja to dijelim šokom i kapom. Ja sad ne mogu, mi ne možemo sve to one komentare i one glazbene želje od prije, jel tako? A dobro, a šta ćemo sad? Ajde, ništa, javite se. Da ponovim ponovo, dijelimo gućanj od Punica GmbH. Hello Fresh, 50 eura poklon bon za... Neku od ovih tu, nekih, evo, neki rižoto. Hello Fresh. Hello Fresh. Fresh. Kao friško. F kao friško. F kao friško. Da, friško, znači, friško. Hello. Fresh. Halo. Halo, šta? Friško. Aha, hello Fresh. Da, nazoveš i kažeš hello, je li to friš? Da, to je friš. Da, eto. Da, stali smo oko tih... Konoplje. Konoplje, da. Opet mi je o konoplje. Pijevate, stali ćemo pričati o toj marihuani, jebate. A, čekaj, ne možeš brkat, ti brkaš. Šta brkam? Pojmove. Ne brkam ja. Pa konoplja nije marihuana. Znaš kako kažu švabice? Kako? Ti drkaš pojmove, kaže. Da, da, da. A inače, kako imaš iskustva sa švabicama na ljetovanju? Na ljetovanju? Da, znaš dok dođu, pa ima ih puno ovoga. Se sporazumijevaš s njima. Jao, imao sam jedno jutro. Jedno, san. Ne, ne, imao sam jedno jutro raspravu sa starom jednom švabicom na moru. Pošto imam apartman, to jest idemo... Ti imaš svoj apartman? Da. Kupio sam. Normalno da nisam. Ukro sam ga. Ne, imamo i prijatelj. Dobro. Imamo i prijatelj apartman koji ja idem, gdje ja idem na more. Često. I, tako je. I ovoga... Ograde nema i to, i normalno švabica voda svoga čuku, kao i tu po Njemačkoj. Naravno, da. I on se uneredi normalno pred mojom terasom. Znači, stručno rečeno, usro se. Bravo, dobro. Najstručnije.
ja sjedim na terasi i gledam, ali nije me skontala i normalno ona je samo njega povukla onako sa uzicom kao, znaš. Aha, nije skužila. Da, nije skužila, ali je skužila kad sam ja viknio. Ajoj. I onda na ovome mom balkanskom njemačkom muš misli da me razumijela. E, ozbiljno. Je. Šta, šta, daj, daj reci šta si joj rekao. Jebo ti pas mater da ti jebo, pa nije ti ovo njemačka. Jao, čekaj, to u apartmanu si joj rekao. Da. Znači vidio ne, si... Ne, ne u apartmanu, ja sam bio na terasi, ona je bila vani na ulici. I onda sam objasnio da kad ja u Njemačkoj mogu poštivati sve... Da, i ne sereš po ulici. I ne serem po ulici, a i da serem pokupio bi u vrećicu. Pa inače, gledaj, na svakom čošku vidiš one vrećice, ne, pa onda. Da. Nije, nije, da. Nije u redu da se... Evo, dragi slušatelji, vidite da je u... Oni naši da dođu ovoga Njemci kod nas, oni misle da smo mi ono... E, imam ti ja, kolega s posla, znaš, znači mlađi dečko, 30 godina, znaš gdje je smjestio Hrvatsku? U Aziju. Ne, ne. Pitao me, je li to negdje kod Španjolske? Rekao. Dobro je. Blizu je, blizu je. Maš ono, ko prstom u čeber. Da. Da. To je ono sad za razmišljanje. Kako nas Njemci shvaćaju? Kako, imaš kakva iskustva ovoga? Kako s Njemcima? Da, ne, mislim, kako nas, opće, globalno ti, znači ti si ovak malo šofer koji ide po svim tim benzinskama, znaš. Kako nas Hrvate shvaćaju? Ovoga. Pa ne znaju da smo Hrvati, da li smo Hrvati, Bosanci, Srbi, Crnogorci, Makedonci, ne znaju dok ne progovorimo. Dobro. Sve nas vrstavaju u jedan koš, što je po meni ono, manje više ok, sad neko je više kulturan, neko manje kulturan, ali ovoga, kad pričamo o Njemcima, Švabama... Generalno, a čekaj, Švabe nemoj miješati sa Njemcima. Bravo, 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 bravo. Ti si iz Stuttgarta, pa onda znaš, ja pa sad ti došao tu. Da, ja sam Švabo, a vi ste Bavarci. Ovoga. Da, mi smo u Švabenlandu, da. Vi ste u Švabenlandu. A, ovo je Švabija, da. Ovdje točno je Švabija. Ovo je pokrajina Švabija. Švapska. A, nije. Dok, dok, 100%. Švabenland je Baden-Württemberg. Da, okej, to si u pravu, ali pokrajina Švapska, znači... Dobro, jedan dio da, možda da, vjerovatno obuhvaća, ali... Pa kad smo mi na granici, znaš ovoga. Imam iskustvo, jedno. Da, malo ga je tako. Opet on meni, malo ga ovo, malo ga ono. Ovaj, radio sam sa Njemcom, on je iz istočne Njemačke. Berlin. Ovoga, pa ne znam sad točno mjesto. Neki Osijek, nije bitno, da. Da, da. I... Bili smo na terenu u Italiji. Dobro. Znači dole, skroz u čizmi. Ono, špice. Skroz dole, obišli smo Siciliju, Palermo, sve to. I ovoga, radili smo za jednu firmu. Ja sam normalno vozio, on je bio monter. Ovoga. A naveče, a izlazili smo ono, ja više volim, ajde idemo na pivo, u biti hoću vidjeti sve i svašta. Da, da. Prolazimo... pored jednog lokala, a on ti je u obliku Nautilusa, mislim da znaš šta je Nautilus. Pa repostavit ću da znam. E vidiš, on nije znao. Čekaj, sad to je to neko nagradno pitanje ili šta? Pa evo, stavi i to nagradno pitanje. Ajd može, za 50 evra. Ne, ja ću dati, evo, ja ću dati 100. Ti ćeš dati 100 evra. Znači, šaljemo na račun. Aj, ček, dobro, ajde, slušam priču. To od Pere ćemo uzeti onih 100 eura ili ti daješ 100 eura? Ja dajem svoj 100 eura, šta je, jebote? Pošaljemo odmah, jebote. Ovo zaslužuje, dame i gospodo, pljesak. Evo, ekskluziva jedna za sve vas slušatelje. Dajemo 100 eura od naše gosta, znači nije zaradio ovdje na radiju, nismo se uopće dogovorili, ne znam što da vam kažem. Google će ti raditi, na što ti je problem sad malo. Ali moraju nazvat, evo, moraju nazvat. Tako je. Bez tako zvanja je. Nema ništa. Znači, evo, glepišam broj telefona. 0176, ja si se ukopao. Ne, samo ti piši. Pa piši svoj broj, znaš svoj broj? Ne znam, moram ga slovkat. 0176342. Dvije dvojčice, tri trojčice, ali sam se... nazovite. 0176342-93752. Moj gost Ljubiša Ladović dijeli 100 evrića. Kaže, šaljemo i na račun. Da, da. I Western Unionom. Ne, ne, ne. Šaljemo na račun. Znači ja...
Ili ovoga... Ti to razmijeniš po 10 eura ili kak? Da. Baš rađeš. Ako smo rekli, nećemo lagati, nećemo lagati slušatelje, ljude, gledatelje, slušatelje, sve na radio, znači neka da nam, ko nam prvi kaže, ko je napisao, kako ide ono, 20 milja pod morem. Pod morem, da. E, to. Ko je napisao, čekaj, ili što je Nautilus? Ne. Ko je nagradno pitanje? Nagradno pitanje, ko je napisao 20 milja pod morem? Pa to ti je lako. A... Dobro. Ok, ajde vidit ćemo. Tomo Ladović, to Burazeru, to je vjerojatno na tvojih 100 evrića, jel tako? Tako je. Buraz, daćeš 50. Da znaš. Čim se vratim kući. nešto imamo izreženo. 20.000 milja pod morem, da. Pa, zna se 20 milja pod morem. 20.000 milja pod morem. Čekaj sam malo ovoga. Da, imamo da, sa strane ovoga što nas buje. Ovog što mu guma puče. Molim te, Antonio, smrdo si nam sad. Evo, gle, Ljubiša, imaš crte neke tu. Nema veze. Nebitno. Nebitno je. Znači, ko je napisao 20.000 milja pod morem? Tako je. Gdje je bio i taj Nautilus? Da. I kapetan... Kapetan Mornar. Da. Dobro. Jesi ti podijelio ovaj video? Sad ću ga odijeliti ponovno. Aj pa da ponovno, ono ćemo, koliko čekamo? Gledaj, ajmo neki rok napraviti. Neki rok napravit ćemo. Od koliko ćemo čekati? Ajmo od 5 minuta. Ajde, 5 minuta. 5 minuta. Pa dobar si, da. Pa mogu izguglat, mogu. Pa normalno da mogu, da. Ali morate nazvat. Ali moraju biti iskreni. I moraju nazvat. Da, moraju biti. Da. Nećemo primati komentare u poruke, znači to ne prihvaćamo, je li tako? Tako je. I Gile Verne, ne, to ne može biti. Ljubiša Care, Daniela Harambašić. Iz Špišić Bukovica. Šipa Bukovica. Tako je, pozdrav njemu. Pozdrav Šipa Bukovici, pozdrav Danielu. 9000 metara se... Može i to, da. Željko Samarčić. Ajde, mi čekamo da se vi javite, pa eto, dijelimo 100 evrića. Stvarnih. Stvarnih njemačkih. Tiskane u Njemačkoj. Zelenih. U kovanicama, ako hoćete. Ne, imamo tu, samo malo. Imam i ja tu, gle, čovjek se razbacuje, kužiš, ono, pogodila ga muzika. Joj... Šišaj, bratsko! U svakom drugom gradu sam i malo... Ti imaš i švicarce, čovječ. Pa, smo rekli 100. A 100, a švicarski franaka, pa može i to. Nemam ti nema. Si u valutama, čovječe. Da, čekaj, pusti se, čekaj, držat ću ti ja puljku, evo ga. Nema veze. Da, posudit ću ti ja i poslat ćemo ko se javi prvi na telefon. Ne, ubervajzamo. Ubervajzamo odmah. Evo, istog trena ubervajzamo na vaš tekući račun. Ko je napisao 20.000 milja pod morem? Kad mi slušamo Željka, idem ja malo onako te tehničke probleme riješiti. Može? Može. Ajde. Se žene menjale, sad je obratno. Zatim sam načisto jedna noć promenila je sve. A ti si nažalost drugom neverna i čitaš samo kako se piše. Ali što još treba da znaš, on te voli duže, ja te volim više. 9000 metara na nebu sam ja za tren, kad mi osmetaš. 9000 milja ispod mora, na dnu sam ja kad me ne gledaš. Yeah.
e, nemojte pisati privatno, nemojte Ljubiši pisat, ja znam da znate, onda nazovite lijepo na 0176342937 52. Imate još, koliko još Ljubiša? Cirka minuta i pol. Cica, minuta i pol da dobijete, znaš, ljudi ili se srame, prvo, drugo, ili imaju para ko blata. Ma nije koji jebe, nek se srame. Pa da, imaš pravo. šalim se, ne, pa bez ne. Uvrede, ja sam to onako malo i šale. Gledaj, ovi koji, svi koji nas poznaju, svi koji nas gledaju, znaju da smo mi ovoga... Ivana Mažeranić, ne znaš ni napisat. Mežnarić, da. Mežnarić. Juleuas, Verna, Juleuas, to je neki Grk. Da. Neki Grk napisao, čovječ. nije dobro. Pa nebitno je uopće kak je napisano, znači mi moramo dobiti poziv. Pošto... Da, a možemo još, ono, vidit ćemo kak će se... 20 to... sekundi. Da, 20 sekundi. U plamenu jedne vatre, nek izgori ljubav stara, nek izgori... čekaj, mislim da imamo poziv. Marina Moslavac. Halo, ko je sa nama? Čekaj, isteklo je vrijeme, ali dobro, nema veze. Dobro večer, Marina, ovo je naša glavna urednica nedjeljnog programa. Marina, ti bi to nešto preko veze ili si nazvala zbog neke pjesme? Pa ja sam nazvala zato što niko drugi neće. A, zašto što niko drugi neće? Bravo. Svaka čast. Razvijemo malo tremu. Vidiš, naš, ljudima je problem da nazovu. Ljubiša, šta ti misliš, šta je problem da ljudi nazovu? Evo, Marina bez problema, kužiš, nazvala. Pa mislim da, znaš šta, manje više mislim da, evo recimo imamo sad 19 gledatelja. Da. A to što samo što ja znam, to su moji kao moji prijatelji, ali ovoga, okay. Ne znamo koliko imamo. A točno. Ne znam, stvarno ne znam. Ja recimo... Ti recimo... Čekaj, ćemo uključiti Marinu, nazvala će žena. Pa možemo uključiti. Pa čekam da čovjek završi misao. On reči... Pa ne, misao je vrlo jednostavna. Znaš šta, ljudi možda onako nešto... Ne znam šta misle. Da li vjeruju, da li ne vjeruju, nebitno. Ali, ja mislim da ozbiljni ljudi ovoga da ne bi trebali davati neozbiljne ponude. Ali mislim da 100 eura nije nikakav novac, nego je više to... Pa ne znam da li ste vi ozbiljni ili neozbiljni. Dobro, ajde, šta ti misliš? Šta ti misliš? Da sam ozbiljan ili... Oljubiši. Slobodno. Slobodno. Skomentiraj naša gosta. Ne, pa moraš sad iskomentirati. Ne, ti sad kad si rekla, ajoj, ja si onak mislim, sad ne znam, jebate, da li jebate koji kreten, da li je... Zafrkavate, pa je neozbiljno. Pa ne zafrkavamo se, znaš, mi pričamo sve o ozbiljnim stvarima. Pa i ozbiljno i šale i ovo i ono. Ovo je informativna emisija. Da. Želite li informacije? Kako je stanje na cestu? Ne, ja sam Borisu poslala poruku, ukoliko je pitanje, pošto je pitanje postavljeno, ne znam da li se odnose na sve slušate, da ne bi bilo da ja sad tu nešto, ono, lupam odgovor, a ti znaš da imam odgovor. Vezu. A da gle, slušaju. Pa ja normalno da znam odgovor. Dobro, a kako ja se zove? Ja puno čitam. Kako se... Ja puno čitam. Bravo. A onda znaš ovoga i kako se zove kapetan tog broda? Ne. To nisam čitala. Znam samo autor, jer to je bilo za lektiru. Čekaj, ne znaš, a to je bilo potpitanje. Znaš, domo, da, 50 eura ćeš dobiti onda možda, ako znaš odgovor. Ovo je redakcija časti. Mada, neki gučajn, ili? Da, evo, ne mora biti gučajn, dobit ćeš i 50 Može eura. Može biti pare. Pare, nije frka. Ali kako se zove, evo. Volontiram kod vas. Pošto ne znaš, ajde prvo nam odgovori na prvi dio pitanja. Da, ajde. Koji je prvi dio pitanja? Prvi dio pitanja, znači, ko je napisao 20.000 milja pod morem? Pa Jules Verne. Kako se to piše? Nemoj sad Jules Verne. Dobro. E sad, jedino, bilo je jedno podpitanje, znači, kapetan broda Nautilusa se zvao kako? Nautilus. Muž Google-a, ja mislim sad. Ne.
Pa ne googla, pitan ga, znaš. Šalim se. Kapetan Nemo. Nemo. Imo pa Nemo. E, ti što je dobra stvar. Kapetan. Nisi čula? Ne znam. Ne, nisam čula. Nemo, kaže Ljubiša, Nemo. Kapetan Nemo. Nemo. Imo pa Nemo. Kao na ribica. E, bravo. Kao na ribica, da. E, vidiš. A, vidiš. Bar nešto znamo, Nemi. E, ali ako ništa drugo, znaš... Možda sam ja krivo, ali mislim da je. A ako, evo, gle, Ja stvarno niti googlam, niti ništa, ali ovo da nastavimo... A nisam ni ja googlala. Ne znamo da ne, bi okay. Imala, da, odgovor okay, prvog pitanja. Marina, ja to znam definitivno, ali odgovor prvog pitanja dobit ćeš 50 eura. Nisi znala, znači, ovo drugo je 50 eura. Dobila si 50 hvala. Eura. Eto. Pa hvala. Evo. Znači, to je sigurno, ne sada što je to sad ne, javno. Sigurno, sigurno 50 eura, ali moram i honorar isplatiti, znaš, tako da to će biti neka kompenzacija, možda, znaš. Nema nekakve veze, to ti šta ti moraš isplaćivati, to je tvoj problem, nemoj se to prebaciti. Ne, to da, mi... Bori se, ovo je Ljubiša rekao da je li tako, je li tako Marina? Mislim da sam je, ja ovoga... Ne, to je nešto vaše privatno, ja to se tu neću miješati. Nije to ništa naše privatno, nema tu privatno kad smo na javnom. Pa, znam, ali dobro ne znam. Da, htio sam nastaviti na temu toga, Jules Verna. Ovoga, pošto smo bili dole u Italiji sa na terenu... Čekaj samo, aj sam zaustavi misao. Marina, hvala ti na odgovoru na pitanje, da te ne zadržavamo sada. Molim. 50 evrića dobit ćeš. Hvala. Mi se vidimo sutra u 17 sati. Vidimo se sutra u 17, da. Tako je, i bit će naše druženje 2 sata. Hvala ti lijepa, pozdravi sve doma. Do sutra. Lijepi pozdrav. Pozdrav svim slušateljima, bok. Ćao, bok. Evo ga, sad možeš da nastaviš. Da. Nastavljamo s tim da sam ja u Italiji bio sa tim Švabom. Prolazimo pored Nautilusa. Mm-hmm. Znači izgleda u podmornici, ono stvarno lijep lokal, da. Na obali. I kaže on meni, a kao lijepo izgleda. Ja kažem Nautilus, znaš ono, da. Vidim, prepozna sam, ali tako? I on kaže, molim, reku, Nautilus. Kaže on, mislim da ne znam o čem pričaš. Ja kažem, sam ovo. Rekao, si čuo za Jules Verna? Da. Nije. Pa rekao, okay. Nije mu susjed bio, znaš, pa nije čuo. Rekao, dobro, daj da te rekao, pita, si čuo, rekao, za Hemingwaya? Kaže on, ne. Čudno. Picasso, znači čovjek ne zna ništa. A nije to, ne možeš osuđivati čovjeka. Možda nema televizor, možda nema radio, možda nije išao u školu. Znaš, ti mene zezaš. Ma kak, ja sam ti smrtno ozbiljen. Ne, hoću ti reći, po tom pitanju onda sam vidio koliko oni općenito znaju o nekim općim stvarima, nekim... Aha, to si navezao se na mog kolegu iz firme koji ne zna gdje je Hrvatska. Da. Daj ribu. Ne samo Hrvatsku. Da, znam, ne znam, apsolutno gdje je Austrija skoro. Ali ima i ovih pridošlica, gospode iz Sirije, znaš, nemaju pojma odakle su došli. A bili su u Hrvatskoj? Imaju oni sve pojma. Dobro, ne znam. Došli su. Imaju oni sve pojma. Vjeruj mi da imaju. Znaju oni odakle su došli, znaju oni kud su došli i znaju oni zašto su došli. Dobro, da, onda možda neće reći. E, to je nešto drugo. To je nešto drugo. To je onaj srednji prst koji su nam pokazali. Da. Da. Daniela Harambašić, Ljudiša, care. Znova, Ljudiša je napisao, da. Ivana, dobili smo odgovor, nisi nazvala, nažalost. Kaže Pero, slušaj Peru, hoćeš pročitati, molim te, što je Pero napisao. Ne vidim više od ovog viskija tvojeg. A ovo je, daću ti još jedan pa da si popraviš vid. Prosta kaže, čekaj, onda si na toči. Čekaj. Prosta logika, mi svi koji vas znamo jednostavno ne zovemo kad znamo jer nema smisla, svi svoje i ne bi bilo u redu, pa ljudi neće zvati, a ostali valjda se boje, ne znam čega se boje. Pa nije Pero da si nazvao, poravnali bi računanje. Pero,
To je samo simbolika, ljudi da se uključe. Moje mišljenje je da se uključe, ne radi 100 eura, ne radi 10 eura. Znači... Da se družimo, da se zafrkavamo. Jednostavno da se zafrkavamo, da pričamo, da komentiramo. To je moje mišljenje. Ne naplaćamo. Ovako... Znaš, za 100 eura moraš nešto reći, moraš nešto se potruditi, ako se slažeš. Gle, neki radi za 100 eura 4 sata. Da, neki da, manje, da, neki da, više, da. Tako da evo vas niško, poziv ne košta ništa. Ukradeš internet od susjeda i imaš za WhatsApp i Viber, ne? Kaj? Još dobro, dobiješ, da. Okej. Okay. Slušaj, ovo, ti možeš otići na ribu. Samo to zavijemo da nosite. Rokere smo rao. Pa bili su nam u uhu, pa čuo sam. Da, jesi, dobro. Eto, mogli ste otići na ribicu, lijepo, evo, zato će Marina pola ribice pojest, nažalost nije ovoga osvojila. Punu nagradu. Nešto, znaš, od kad nam se prekinio live, nešto su nam ljudi, nije da nas ne gledaju, lijepo, dobro. Lijepo vidiš kako ti lijepo sjaje ovoga. Baš se uvlaštio si ju, moram ti reći. Jesam, znaš koliko sam glancao, čitavo jutro. Čitavo jutro, i radio si noćnu smjenu i došao si... I došao kući i glancam, i glancam, i glancam, rekao i samo da se sjaje. Slabo. A zašto? Ima si tremu. Ne. Aj priznaj si očekivao uopće ništa ovoga dok si dolazio vamo. Ne znam, ja sam ti pokazao dvije... Iskreno da ti kažem, jednostavno nisam ni razmišljao. Nisi on. Ne. Pa da, ja sam došao te nazvao, znaš, kaže ono, e, Ljubiša, gle, u subotu bi trebali... Da baci neki vic, kaže, dobro. Budemo bacili vic, čekaj, pričam sa čovjekom. Ovoga, daj dođi mi na radio da gostuješ, kaže on, može. Niš, ni pet, ni šest momaka, da evo me, dolazim, kažem. I to, znaš takve ljudi ja volim, ono spontane, šta ćeš me pitat? Ne. Evo, što god hoćeš. Pa ne, mislim, znaš ono, govarali nek pitaju, nek pitaju slušatelji. Da, evo. Evo, imamo... Koliko imamo? Evo, dokad mi imamo taj... Pa imamo. Znači možemo dok do jutra. Ali nećemo do jutra, ali a nećemo do jutra. Nećemo. Dobro. Mislim, ako vi hoćete, nije problem, samo što će nam goriva podnijeti. Ako hoće. Dobro. Da. Pitajte Ljubišu. Pitaj Ljubišu. Da, evo nek se ovoga nađi jedan dio emisije. Pitaj. Slobodno pitaj, ali nećemo otkriti ni ko pita. Nećemo čitati. Znači, nećemo čitat. Čekaj, imamo neko nešto, čekaj. Pero komentira, ha, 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 doslovno, naravno. Pa i oni prvi 100, pa 200 je bilo onako. Nego trebam tu iz Švabije potencijometar. Vjerojatno, gasa nema ga u RH. Ali možeš to riješiti? Potencijometar? Da. Potencijometar gasa? Da. To, ko će kupiti i odonijeti taman je to 100 eura. Ne znam. Nisam ti ja sa autima, nemam ti ja pojma. Pozenciometar. Pozenciometar. Ja ni ne znam šta je to, vjeruj mi. Pa ti se u autima, razumiješ u autima, znači. Pa to nema u autima. Dobro, nije tražio cincilator ili gefufnu. Gefufnu, da je, za nju sam čuo, to znam ovoga. Čekaj, imam jedan glupi vic, ako se znam. E, ime, evo, da, čekaj, evo, sekundu. A ti pričaj dalje, gdje ima ako neki... Gdje mi objasniš... Ne, htio sam ti reći ovoga, što se tiče tvojih slušatelja, neka napišu, znači, pitanje. Nećemo reći o kome se radi. Tako je. Mogu ti poslati privatno na Messenger. Možda bi bilo bolje, jer pošto ovo je javno... Da. Sve javno. Je li tako? Da. Onda je, mislim da ovoga, svi vide ko je pito. Pa možda je, ne vide svi, znaš. Kako ne vide? Pa ne znam. A evo ti ideš u live, kužiš. Pa ideš, da. Mislim da ovoga bi trebali... Šta te žena nazove? Pa nek nazove. Jel bi joj rekao sve iskreno? Pa ja joj uvijek i govor kažem sve iskreno. Kako divno. E, slušaj, daj ovoga, imam jedan glupovic. Inače, nama često gostuje Andrija Milošević u studiju, ne znam jesi čuo za njega. Nemam pojma koji je. Glumac, srpski glumac. Jel je poznatio od mene? Pa, slavija malo, zato nisi čuo za njega. Zato i nisam čuo, da. Da, evo, gle ovako, slušaj. Upozorim, znači glupi. Evo bude posle, jao brate, nije ovo, evo mi to. Slušao. Elitna antiteroristička jedinica Golubova
je poslata na zadatak. I prebacuju ih avionom. I sad kako se avion približava cilju, tako počne PVO da radi, bombe pucaju ka aviona, ludilo potpuno, ovi golubovi svi u jedan ćošak, onako razumeš, u jednom trenutku izlazi kapetan, kaže, a momci, sada je vreme za iskakanje, a kaže on jedan golub, ali kapetane, mi smo već kakali. Mislim, stvarno je glup. Rekao sam ti da je glup. Nije ni čudo što nije toliko poznat. Jao, Đurđevdan. Da. Snimao si meni. Da. Svima je dobro osim meni. E, pa još malo je Đurđevo, jel da? Iskreno da ti budem. Ne znaš. Nemam pojma. Boli me. Ne to, nego... ne znam. Čujem se s prijateljem i kaže, ej, znaš šta, imam slavu, Đurđevdan. Da. Ja kažem, okej, okay, srećna slava, ovo, ono. Stvarno ne znam, ne, nisam opterećen time. Da, da. Jednostavno. Ma ne, nego Sveti Đurađ, znaš, ti slavi Đurđevdan. Pa znaš, tam na brdu. Misliš? Da, znam, 100%. Đurđevdan. Inače, u Rezovcu slavimo Svetu Anu. Pa da. Inače, posjećena je ta Sveta Ana, jel da? Bude šatora, kirbaj. Kotlovina. E, bilo je. Bilo je. Stvarno je bilo, ja kad se sjetim. Bilo je dobro. Potenciometar, kaže Petar, to je komplet papučica i elektronski... A to drugo, da. Ali za koji auto, za šta? Potenciometar, za šta hoćeš papučicu od gasa, to razumijem. Od lane. Ali od lane samare? Ili od bezejca? Ne znam, pitat ćemo Peru, ovoga, možda je od, šta znam, Trabanta. Nije, pa Petar će nam to vrlo jednostavno ovoga... napisati. Da. Čekaj, imam opet neke viceve tu, iz režije nam šalju neke viceve. Imaš ti bolje vid nego ja, ovoga... Ne volim ti ja baš, ja se više volim smijat na viceve nego prepričavat. Ajde ja tebe nešto pitam. Ajde pitaj, nemoj nešto teško. Neću. Šta je Zagorka rekla prve bračne noći? Uf. Jebo me je. ja sam rekao uf. Znaš, pa... Ali nisi znao. Pa nisam, ja sam pretpostavio da je rekla uf. Znaš, jebo me, mislim, ja sam bio malo prestanije. Ne, jebo me je. Kaže, pričaju dva cigana, znaš čega se najviše... Roma, molit ću lijepo ispravak, ne točno pravo. Ne, pazi, neki kažu cige za sebe da su cigani. Da? Da. Pričaju dva cigana, slušaj, znaš čega se najviše bojima počinje na D? Deda Mraza. Dumrem. Dumrem. Da. Jebi ga, uvijek zaboravim dignuti ovaj tvoj mikrofon. Malo je glup, ali dobro. Slabo se diže. Da, baš ti se slabo... Mislim, ali to dođe s godinama, jel da? Da, jebi ga. Šim ga dižeš inače, rukom ili... Drugi ga dižu. A drugi ga dižu muškog roda. A nebitno. Pa mi smo sad u Njemačkoj. Bitno da se diže, da. Mi smo liberalni. Jel? Tako je. Da. Evo sad da krenemo još na temu pedera. Pa možemo, da, što ne, imamo... Šta imamo? Nisam te smanjio, nego sam ovoga malo došao do smijeha, jer nećemo to, ne znaš. To je zašto ne pustiš lijepo da vide kako se smiješ, sve mene si nasmijao. Sve mi dođe smiješno, znaš, mislim, ma nećemo toj temi pričati, ono, neko zašto? Će se uvrijediti, neko neće. A što nek se uvrijediti? Mislim, ljudi su to među nama, ljudi se vole, ono, mislim, nećemo mi to sad. Ma gle, ja ću ti reći jednu stvar. Ti to podržavaš? Gle, ne možeš jesi ti to... liberalan po tom pitanju, ne? Pio sam 100%. Dobro, kad da bi vidio u park, znači u nekom se društvicu pijete lagano viskač, ovaj pije gin tonic pored tebe i dođu dva mancana i tam se šlataju pored tebe, kak bi reagirao? Pa, znaš šta? Fino bih zamolio da se makne, ili? Ili bi se ti maknio? Ili bi ih čustio? Mislim da bi se čak ja maknio. Pa da, pametno. Jer mislim da ljudi imaju pravo na svoj život kao što...
kao što je to normalno. Mislim, ne mogu reći da je to normalno, ne smatram to da je normalno, ali ovoga, smatram vrlo jednostavno da svako ima pravo na svoje, dok ne dira nekog drugog, znači... Da te ne dira? Nije problem, gledaj. Jesi ima takva iskustva da te neki druge iste populacije dirne? Ne. Da, nisam imao iskustva, ne znam ja kako da to sad... Ne znam kako da ti to sad objasnim. E čekaj, sam malo oprosti, ajde sjeti se kako ćeš mi objasniti. A... Ne, nemam ja taj problem, nemoj misliti da imam problem. Pošto sam rekao da sam ovoga bio iza brave i to sve, da. Tako? Čekaj, nemaš više sad zapiti, jel da? Imam, ne, a ti mene sad misliš napit da bi ne, ja nešto... Da te misliš da te iskoristi, neće da te iskoristiti. Da. Ovoga, a jednostavno, znaš šta, u tom dijelu, mm-hmm. recimo, nisam imao nikad problema da je neko napadao, da je neko nešto ovo ono, mm-hmm. nego ima jedan peder se zaljubio u zatvoru u mene. Ozbiljno. Majke mu. Cvijeće. To. Ne, samo priča. Ono. Znaš ono, kad mi znamo, jao, komad, vidi... Ja sam se u nju, baš mi je super, baš ovo, baš ono, znaš. Da, pričaj. I ovoga, i meni kaže jedan prijatelj, kaže on, beba se zaljubila u te. Beba? Pa da, tako smo ga zvali, je bio. Dobro, slušam ja tebe, jer samo ti daj. Jer on je normalno beba. Bili su ti imena beba, kapetanka, imate Vilma. A sve muški? A muški, gdje će biti u zatvoru, nek muški jebote. Da. A kak si mislio? Da, dobro. I beba tebi kaže... Ne kaže meni, ne. Radili smo u istom pogonu i kaže mi moj prijatelj na stroju, kaže ovoga, gleda se beba zaljubio u tebe. Dobro. Rekao, jebem ti mater, gdje se zaljubi peder u pizdu mater. Pa kaže on, pa inače mi u zatvoru, kaže, mi imamo samo muške u zatvoru, nemamo žene. Tako da, eto, imao sam, ajmo reći, na taj bliski način. Bliski susret. Nisam imao bliski susret. A nije bilo blisko? Ne. Samo se zaljubio? Ovo se kao onako. Aha, nabacivo. Da, ja, pošto sam ja bio mlad, ovako, znaš, naočit zgodan koji sad. Čelav. A si imao kosu onda? Imao sam kosu. Imao sam kosu ja do pola leđa, jebate. Ozbiljno. Kako ne mogu te zamisliti. Gle, probaj. Morat ćemo napraviti neki Photoshop pa ovoga vidjeti. Ne, imam sliku. Znaš ko ovo svira? Pa znaš da znam. Znaš da znaš, ne znam, pitam te. Pa dobro, pusti da... Ne znam, jel smijemo... Pa Miroslav Ilić. Da. Ali je prepjev. Kum ti svira harmoniku ovdje? Ozbiljno. Pa da, mi je neće. Jevemo rane žarke, tjeram ga da kupi više tu harmoniku. Ja isto, baš stvarno pričamo, morat ćemo neke špende napraviti. Da, pa da možemo malo pjevati, da možemo se zavrkavati. Evo što bi bilo sad, pored ove slike, kužiš da dođe neka harmonika da nam ocvira. To. To mislim da bi bilo ekstra, jel da? Pa kak ne? Pa on je, znaš šta, pravi se on malo. Ću ima drugog posla, znaš šta je, možda guma pukla i neće biti za... Pukla. Ribolov. Jao, bog. Znaš one slike, one... Voli žena. Hoće ovaj ići u kurvanje, da prestane više ići u ribe. Uma čisti ribe, bog te vazem. Ja, ne bi bio koži, ona stalno čita ovoga. To ti kaže. Čita knjige. To ti kaže. Emerik te pita, Ljubo, jel znaš kako se zove Brazilac u zatvoru? Mihal se rasplako. Emerik, stvarno ne znam, ali normalno tražimo... Saznaćemo, ako nam kažeš. Nadam se da ćemo saznat, da. Da ne znam ni ja, Ronaldo. Zatvor je za ljude, to nije, tko nije probao, ne zna šta je život i ja sam održao 4,5 mjeseca. 4,5 mjeseca sam pero ja presjedio na WC školjki, znači da tu završimo temu. Poslije bebe, jel? Robinho, bravo, Emerik, Robinho. Robinho, znači zove se Brazilac u zatvoru. Hvala, Emerik, na brzom i kvalitetnom odgovoru. Bravo. Maš ti neki vic, naše vicevi pričat?
Pa slabo. Slabo. Ja sam više onaj tip ovoga realnosti. A može neki realni vic onda? Pa nemaš realnih viceva, to je sve tuga. Nekad je i život komedija, znaš. Budimo realni. Pa recimo, moj život je komedija. Eto, možeš se smijat, ali tragi komedija. Pa dobro, nemoj tako. Ne. U tragi komediji se smio i onda na kasnije... Damir Lončarić. Da, slušam. Kaže da popravim te šiške, da ti ne padaju oči. Komu ti, ja, meni ili... Meni. Ajde, čekaj da ne ovako naš... Hvala lijepo. Ti si to pročito? Damir Lončarić. Damir Lončarić iz Markovca. Iz Markovca? Tako je. Mihajl se smije, normalno. Proplaku, da. Da, režiser svira. Marina. Ona koja je osvojila 50 eura, znaš, koja ti je uzela, ne? Dobro. Znaš, ček se, ajmo ovu temu da sam, ukratko, dok čitam ovo sve, čega si se odrekao u korizmi? Kako misliš čega sam se odrekao? Pa čega si se, znaš kako, ono, u korizmi se odričeš nečega, ono, neko ne puši, neko ne pije, vamo, tamo, znaš kako to je? Šta ima još? Ha, nemam pojma, neko ne ide na posao kao moj šogor, znaš, ne znam. On se odrekao posla u 40. Aha, šogar ti se odrekao posla, to je moj kum. Pa gledaj, što se tiče te korizme, ničeg se ne odričem. Ovoga, nemam taj. Znaš čega se odrekao tvoj kum, moj šogar, još osim posla? Čega? Odrekao se mineralne u gemištu. Mineralne u gemištu, znači da, samo... Samo čisto pije. Samo čisto gemišta. Da, eto, ali odrekao se bar čovjek nečega. Ne, ja se ničeg ne odričem u tim stvarima. Znaš šta? Kaže. Jednostavno, u životu je moje mišljenje da... Previše se mi odricali iz Hrvatske, budimo realni. Ajde, da se još odričem nečega. Pa ne samo u Hrvatskoj, pa i tu kad gledaš, ti odričeš se nekakvog... Pa da, u koroni sad smo se odrekli apsolutno svega. Druženja... Ma kako si ti lud? Ti nisi, a? Vas tamo nisu zatvorili. Ja, čovječe. Ne znam ja kako vama, ali... Pa nije nam najbolje, moram ti reći. Imali smo par nekih stvari koje smo trebali odraditi, ne možemo ništa odraditi kao radio, znaš, jer ne dobro. Možemo je. Zatvorili nas. Ne možemo, nikak, nigdje. Ali eto... A to je, znaš šta, žalim vas malo. Da, žale godine, a? E, vidiš pjesma, vidiš kako je puklo me. Može, bit će pjesma, žale godine, ali ti znaš, evo, i ti si stručnjak po tom pitanju. Dobro. Kažu da je seks poslije svađe bolji. Ali šta ako je svađa izbila zbog lošeg seksa? Evo, te pitam. A onda se posvađaš sa komšinicom, jebote. Joj, kak ima na sve. Pa šta, to ti je to. I onda, a šta, dobro, onda... a znači ako jedna nije zadovoljna, onda je druga zadovoljnija. Pa, gle, ja ću ti reći. Iz iskustva, mi kaže. Iz iskustva, ne smijem ti iz iskustva sad baš. Pa ne, mislim... ti znam, pričaš uvijek, znači iz iskustva bio zatvor u vama tamo, pa rekao, možda je sad iz iskustva pričaš, pa onda. Pa ne, uvijek pričam iz iskustva, ajmo reći tako. Imam ovoga, život mi je ovaj... Maćeha. Pun iskustava. Dobro, ajde, de da čujemo, ajde. Pa, gledam sad, prvo moram opet naći gdje si ono stavio da te podijelim više. Aha, ne, neko te traži da odi na moj, odi na domaći radio ili na Boris profil i tamo ćeš naći ili neko od slušatelja da ti... Jao, vidi ovu pjesmu, ova je pjesma dobra. Ova, što sad puštamo? Ova. Ne, Šogore, nisi slušao, to je već bilo taj vic. Da, Šogor, kum te ne slušao ovoga. Da? Da. Znaš, ono, našao je sliku kak se neki čovjek odrekao u alkohola u korizmi, a nije slušao cijelu priču. Ne. Šogore, slušat ćeš. I neću nikada. Evo, pa ti pustimo. Može. Neću nikada. Srce moje samo tebi pripada. Žale godine, žale za nama, jedno drugom smo još u venama. Žale godine, nismo uspjeli, nismo umjeli kao ostali. Žale godine,
Javila se Tatjana Ladović, kaže ostavite mi kuma na miru. Imamo nekih komentar na to. Bravo Mihael, grijeh ide iz usta, ne usta. Jako je skrenio s teme. A ostavite mi kuma na miru. Pa kojega, kojega, na koju miru ja, da ga ostavimo? Na koje, reci na koju da miru. Da. Na suzu da ga stavimo. Ne, ne, ona je napisala na, na miru. Kume, kume, znaš koju miru? Koja mira? E, sad smo otvorili ne neku pandorinu kutiju. E, sad će se i kuma vjerojatno javiti da pita koja je mira u pitanju. Smiješ se javiti. Nemoj se uopće ustručavati, javi se. Imaš možda koje pitanje? Koga to pitamo? Ženu moju. A ženu tvoju, Tatjanu, tako? Tako je. Pozdrav Tatjani. Da, evo, jel imaš li kako pitanje? Možda ne za njega, za mene, za nas, tu za kuma. Ovoga, da li su istinite glasine da je kuma trudna ili tako nešto? Mislim, slobodno postavi bilo koje pitanje. E, da, kuma je rekla da je trudna. Da. Ne Tatjana, nego kuma. Tako je, kuma, da. Kuma Suzana. Nema da se kriva nešto. Nije, nije kuma Mira. Znači, kaže kum Lila, ne znamo sad, je i Mira možda trudna. Kazuje kum nešto, da, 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 ne zna za Miru. Nego pričali smo o kobasicama, ne? Da. Znaš kako sam ja saznao da su kobasice suhe? Pa ja sam saznao kad sam došao kod kumovog tate, da, i mame. Da, kako si saznao? Dobre, pa dobre su kobasice ali bile. Ali kak znaš da su suhe te kobasice? Pa on je rekao da nisu bile suhe, zato i nije ni uzo. A ja sam ti vidio eksperiment, inače... Ja ne znam, stvarno, moraš mi onda objasniti kako... Da, inače... Ja sam morao probati. Da, je Antonio složio jedan štrik, kum ti voj složio štrik. A znam to, kad je namjerno stavio truli štrik, e, to znam. Da, da, i onda je, nije ti to truli štrik, to je dobar štrik. Njemački štrik je kupio, kužiš, a, ne može to biti. Sa okay. Tufom je bio, okay. Ne? Ali... Dobro. Ali najbolje osjetiš da su ti suve kobasice kad ti padnu sa štrika. Onda znaš, koji veš? Znaš. Prijatelju moj, kad tebi kobasica jedan put padne... Ne, ne znam ja, morat ću tasta pitat. Džabe ti štrikovi. Ostaje samo jedan, kako bih rekao, samo jedan richtung. Mika, reci pjesmu koju hoćeš pjesmu. Ajo, sad vidim da... Mika, aha, sad vjerovatno... Grijeh ide iz usta, a ne u usta, to je Mika. Prvi komentar da, da. Prije 4 minute, pa onda može pjesma. Može Mika pjesma, ajde. Samo reći koju? Da, nestrpljiv je. Hoćeš da ti odjodlam ili otpjevam? Da ti Ljubiša otpjeva. Da, za džabe. Evo, nemoj tako. Ovak sam izgubio 50 eura. Ja dobro si prošao, razumiješ, nisi izgubio 100. Pa bolje 50 nego 100, ne? Predaj se srce. Lude noći, Beko. Beko Bekić. Ja ni ne znam ko je to. Beko, inače, znaš, one, da ne reklamiramo sad, ove... Gerete, ove kućanske aparate, Beko. Dobro. Možda oni to sviraju Lude noći. Pa dobro, probaj, ne znam. Da, ne znam. Veš mašina benda. E, a šta si rekao da imaš sa Dubom i sa sljedeći tjedan? Ne znam da li je sljedeći tjedan. Evo, gledamo na one semafor, znaš, Rikija. Semafor. Riki Martina. Njemačkog Riki Martina. Dobro. Da, gledamo na semafor koliko će se smjeti ljudi okupljati. Dobro. Kada Rikijev semafor kaže, može se više... Pa evo ga, ti stavite pleksiglase između. A kako možemo staviti? Ne smijemo se skupiti skupa, kužiš. Smiješ ako imaš nešto... A ne smiješ, kaže jedan čovjek iz kućanstva, naš cijeli band. To je 4 kućanstva odmah, ne? Da, imaš neke... Ne, ne, šalje mi gospođica, to jest gospođa iz Opatije. Aha, iz Pule. Zašto mi nisi rekao da ti ideš live? Pa nisam ja. Ajo, pa kume, si... daj onu najskuplju. Ajo. Kumo. Znaš koja je najskuplja? Ne znam. Kako ne znaš? Nisi gledao Ivkovu slavu? Nisam gledao to. A ja sam ti mlad dečko ovak, neiskusan. Pa mislim stvarno. Mislim... Okej, okay, pitaću ja tebe, evo ga. Jesi gledao Ivkovu slavu? Ti kažeš, ja jesam, da, i? Da, jesam. Pa kako nisi skupu? Gledao, kako si nisi gledao Ivkovu slavu? A možda, ne znam. Zato ona je rekla, kume, daj onu najskupu.
dobro, to su vaše interne fule. Ne, to ti je bilo u filmu Ivkova slava, gdje prijatelji od tog Ivka dolaze i prave dernek od 3 dana. Znači, inače Srbi ne pozivaju na slavu. Kod Srba se dolazi na slavu, znači zavisi koji svetac je štićenik te familije, porodice, nebitno, ali tako? Da. Oni ne pozivaju na slavu, nego kod njih normalno, kod njih je vrata su otvorena i to je to. Normalno, prijatelji znaju da njihov prijatelj Ivko ima slavu, zato se zove film Ivkova slava i to traje 3 dana, znači, sa slave se ne tjera, ne možeš ni potjerat kad nisi ni pozvao. Znači, logično, ali tako, kako bi rekao Čombe. I normalno, jedan od prijatelja je pozvao i... Prijatelja? Ne, pozvao je ove cigane. A cigane, trbače. Da li spat muzikanti? Dobro. I tražio je pjesmu Ja ću sad... Ja možeš ne mogu nama... Nesanica, je li tako? Danijela. Tako, bravo kume, hvala ti kume. Nesanica. Nesanica od Toše Projeskog i normalno cigan dolazi do tog prijatelja Ivkovog i kaže reci gazda koju pesmu, ovi plaćaju normalno, tako, a koja ti glumi gazdu, kaže reci gazda koju pesmu, on kaže Nesanicu. Slušaj, gdje ćeš gazda tu najskuplju, kaže. Zato je rekla kume daj onu najskuplju. A vidiš, ima ovo, ti imaš svaku pjesmu onako jednu lijepu priču iza svega toga. Malo smo Mikinu pjesmu pregazili. Ovo izvini ovoga Mika. Moraš izvini kako god okreneš. A šta ćeš? A gotovo je. Znaš ono, draga, oprosti. Bez obzira. Ne. Eto. A... Još će reći, ajde iz početka pusti. Mika, traje već dosta dugo ta pjesma, ali možda do što mi pričamo pa nisi čuo, ali eto, ostavit ćemo minu da svira malo, može? Pa ćemo se vratiti na ovu najskuplju. Može. Eto nas nazad, malo smo iskomentirali teme. Dobar tek, Ljubiša. Dobri su čvarci, ja? Dobri su čvarci, stvarno su dobri čvarci. Da, još su džaba. E, rekao si neku skupu, a? To je za Danijelu Lazić. Imam jednu. Da, može, imam može. Jednu pjesmu. Kako si rekao tvoja? Čekaj, to je to. Nesanica. Sviraj! Evo ko! Evo si ovam jednom vinc. Oprasmo čaše. Ama ne pijem, brate. Slova ti je kuće jedno, pa pisaš. Šta vas znaš da si ne pijem, brate? Na srcu mi leži jedna stara rana. Živjeti. Koja neće iznedara nigde, pa se srce pisa moje, bez nje živeti. Ovo je suvišno i komentirate, ovo moraš samo slušati. Kako li je, pa se srce pisa moje. Bez nje živjeti. Bez nje živjeti. Kako li je, kako li je. Idi, idi, Nesanice, da li vidim tvoje lice, da mi zora bolne stvara. Kaže. Poslije Nesanice bi volio da pustiš pjesmu od Bijelog dugmeta. Dobro, ima smisla, da, dobro. Ma.
Ma da. Bitanga i princeza. Može, malo šaramo po žanrovima, nema problema. Bitanga i princeza, kažeš. Da. To je u principu jedna mala provokacija. Može, pričaj samo ti. Ali ne s moje strane. Dobro, sad nego, ti pričaj. Nego na moj, na moje ovoga... Na moj, na moju dušu. Na tvoju dušu. A da podijeli s nama, ono mislim... Ja dok sam ti bio mlad, ja sam ti bio zaljubljen u jednu mačku. U mačku? Da. Misliš mačku? Ne mislim u mačku, u ovu što mjauče, jebote, stvarno me jebeš. Jednu djevojku koja... Ženina prijateljica, kumina prijateljica. Pa da. Pa nemam ja inače... Da, dobro, okej, okay, pričaj, samo meni je to onak... Rekao... Ne, stvarno sam bio zaljubljen. Dobro, ajde pričaj, ajde pričaj. Ok, to, a to je taj, a to je ožiljak zaljubljenosti, pa, da. Nije ožiljak, to je jedna lijepa, to je meni jedna lijepa uspomena na moje te blesave nekakve dane. Ovoga, i pošto volim bilo dugme, našao sam se, to jest ona mi je poslala poruku. Dobro, slušam. Da pustim tu pjesmu Bitanga i princeza, pošto sam ja u to vrijeme bio jako velika bitanga. A ti si bio princeza, da, kaže. Da, ona je bila bitanga zato što nije htjela pristat. Imate pravo, ja sam to tek sad zaključio. Vidiš. Da, moraš to malo drugačije gledati. Ovoga, da vam odmah kažem. A kako je to lijepo, dirljivo. Pa da, jebote, ja sam, možete misliti, zna to i moja žena, zna to, to jedno društvo. Ovoga, gdje sam ja nosio, nosio sam ruže. Ruže, bio si romantičan. Ono. Da. Špic, papak, cipele, odijelo, kožna suknja, hlače, ono to. E, si imao motor dok si bio mlad? Jesam, ako sam ga ukro. Ide za... Za kog sviramo? Gospođicu iz Opatije. E, sad kopćam. A drage slušatelji, ako ste gledali prijašnji live, onda znate o čemu se radi. Bitanga i princeza. Bilo dugme. Dobro večer. Ja sam mag na lošem glasu, u ovom gradu ako si ti, a ona kaže ruda nož. Ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi. Traje veš, ali tebe traje.
Evo nas, nazad malo smo se profriškali smo se malo ovoga. Da. Ovo je bilo jako emotivno od, sa tvoje strane. Da? Nadam se da ti je došla i poruka za pjesmu, zahvale ili tako nešto. Zahvalit će ona meni na drugi način. Čekaj, to je ona što radi u policiji. Ona ti nije policajka. Dobro. Radi u upravi, ajmo reći, rješava. U nekakvim nešto, rješava. Ne. Rješava. Da. Dobro. Nije službena. Aha, nije službena policajka, ali radi u Ministarstvu unutarnjih poslova. Pa radi kao da li administrator, da li šefica nekakva, da li, ne, stvarno ne, nikad nisam puno... Nikad nisi imao problema. Pa ja nikad ni nemam, svi ostali imaju problema, ja nemam. Da, imamo neku poruku, to moram pustiti, glasovna je poruka, ajde da čujemo. Sjede ti sad dva cigana u sobi i znaš i slušaju jazz muziku, jazz. I sad nakon 3 minute se jedan diže kaže, brate, ali ovi grešu. Dobra je, grešu. Dobro, malo smo si pobrkali s padeži, ali to je tak. Čuj, to je tak, ciga kaže, sviraj violina. Hvala Šogi na glasovnoj poruci. Nešto je rekao da sviramo, mi smo ga zamolili da nam pošle neki spisak. Stipugati bo. Čekaj da ja nađem. Nađi Rock of Fall, recimo grupa koja mi se stvarno sviđa, radi prerade ovoga svih nekakvih narodnjaka, malo onako u rock stilu. Ja čuva stilu. Sam zanim, da, čekaj, Stipugati bo. Da. Stipugati bo. Bravo, bravo. Okej, okay, ajde ovoga da čujemo to. Ela si se nisi nikada, čaba su se mani izbliza. Aj se zamisli da pjevaš tu pjesmu s hemeroidima. Onda opet kuneš se, samo jedan prije mene bio je. 1, 2, 3 i... Ne znam da si gledao Zvijezde Granda. Imamo novoga Tifu. Imamo novoga Tifu. Ovoga. Dečko je rastrojio ovu pjesmu, svaka čast. Slušaj ovo. Je, dobra je, stvarno je živna, dobra. Živa je, da. Kaže nam Nika, ne dugujem nikom ništa. Ja dugujem... Ajoj, brate, da me sad nazove banka. A ne, banki ne dugujem ništa. Hvala Bogu, to si. Nemam posla sa državom, nemam posla s bankama. Imam nekakim privatnim, malo nekakim dugovima, malo se praviš grbav. Tošo, grbav, ovakav, onakav, ali... Ali? Opet se smije. Da, dugujem prijateljima svojima neki čak i ne znaju. Da. Dobro. A su ti prijatelji? Da. Dobro. Okay. A neki me znaju jako, jako predobro. Dobro. Njima dugujem znaš. Nije sramota biti dužan, kaže Mihajlo. Ne, pa normalno da nije sramota biti dužan. Ja sam ponosan. Vidi ga.
neko će reći, ja nemam nikad u životu u stvari nisam imao problem reći onako kako je i onako kako ja vidim stvari. Mm-hmm. Svi smo mi u životu nekome nešto dužni. Tako je. Evo recimo, ženi si dužan ljubav. Pa viš koliki sam. Ima i previše. Ima ljubavi u tebi. Znaš šta sam ja rekao? Jedan put sam rekao svojoj ženi da vidi koliki sam. Znaš koliko srce imam? Ko palača. A? Ko palača. Si vidio? Da. Gle kako imaš, ne mislim, i naši slušatelji su vidjeli koliko srca imaš, dao si 100 eura. Ali si ipak izvadio 100 franaka, ali nema veze, Marina je osvojila 50. A to je bila samo šala. Naravno. Na frankove ove kredite. Ja, možemo se to... Jo, tu je priča. A? Ovo je za Mihajla, sam pustio, ne dugujem nikom ništa, ali od grupe Zodijak. Evo Mihajl, puštam. E, pojao si mi sve čuvarke. Normalno. Zato sam i tražio da dođu mamu u studiju. Dragi slušatelji, ako imate čvaraka, slobodno... Ponesite. E, nije ni ova loša. A nijedna nije loša. Ne. A čuješ harmoniku? Znaš ko svira ovdje harmoniku? Moj kum. Tvoj kum. Ko je šogar? Tako je. Da, pozdrav Pipiću, ma gdje god bio, pjevač ex grupe Zodijak. Biti je taj. Ne znam gdje je Pipić sada. A ne znaš? Ne znam, Slatin je bio sad, ne znam gdje. Da. E, a to je bio dobar band, napravo, ne znam koliko si puta slušao. Pa gle, manje više svi ti bendovi su okej. Po meni, za svi koji znaju svirati. Mm-hmm. Za mene su ljudi posebni iz tog razloga što stvarno trebaš ti vještinu. Ne to, nego znaš koliko truda, ja vjerujem da jako puno truda si daju da u biti nauče sve te note, da naučiš ti to sve. I još moraš se kreveljit pred ljudima u pod navodnicima. Evo sad vidiš kako ide. Emrik, ja bih molio maloljetnog delikventa, to jest... Mene? Ne, ja sam maloljetni delikvent, njegov pokojni stari je mene zvao maloljetni delikvent. Dobro. I ostao mi je taj nadimak, on ga jedino zna, jedino... Okay. Ovoga, da mi pusti pjesmu koju sam ga uvijek tražio da pusti kad je radio live stream iz svog kamiona. Molim, ček. Emerik, ovo nije fair. Ovo nije fair. A fair? Ček, ovo je neke novosti. Daj da čujem. Daj da malo još i Miki udovoljimo. Najteže je u životu pošten čovjek biti i za milost nikad nikog ne treba boliti. Dobro, da se vratimo na Amerika maloljetnom delikventu. Postavit ću pitanje, kakav je to live iz kamiona? Šta je to bilo? Imaš neki snimak? Imao sam, obrisao sam. Zašto? Pa da, sad smo baš mogli gledateljima ovoga i slušateljima domaćeg radija. Znaš šta? Malo, pošto prvi puta gostujem na nekakvoj javnoj ovoj televiziji. Mi smo javni, radio inače. Pa dobro, ja cijelo vrijeme vučem, hoće me neko više pozvati iz tog HRT-a ili kod Marića, one, znaš, gledaš one na YouTube-u. Poljoprivredno. Ma ne, kod Marića jebate ovdje u Srbiji, to neki kao kriminalci svi nešto, znaš to onoga. Nisam baš u tom džiru, ali... Pa nisam ni ja, nego ono, da. Malo se sam češljam na tu stranu. sve je fair, nemoj se ljutiti ljudino, ma normalno da se ne ljutim, ne mogu se ja na tebe naljutiti, ali, znači, odgovaram na... Na pitanje kamion live, šta je... Da, tu? Ja sam ovoga... Znaš, ono, krećeš ujutro 4 sata na posao. Da, i pa gledam to nešto stavljaju ovo, ono, ja sam počeo puštat pjesme. Uh-huh. I počeo pjevat. Normalno pjevam ko magarac, drevem. Ne pjevam, nisam ja sam veseljak, volim
pjevati. I onda sam sjetio, rekao, ajde da ja to malo sad, da ja to njima objavim, da ja vidim šta, kakvi će biti komentari, normalno svojim prijateljima. Jasne. Koji su mi na Facebooku. Vjerujem da je bilo i smiješno i zajebancije i komentara koje kakvih, govorim u pozitivnom, tako je, jasne, pozitivnom jasne. Smislu. Ovoga, tako da jednostavno... A što to više ne radiš? Ne radim zato što su već neki, znaš, ima njih dosta sad koji to rade. Dobro. Jednostavno, okej, ja sam nešto počeo, malo više sam počeo iz šale, iz nekakve dosade, ajmo reći. Dobro. Krenili su neki moji prijatelji, ne uzimam za loše, ja sam jednostavno prestao i kak da kažem, znaš, putuješ recimo za Hrvatsku, idem, jedan gospodin Lukša Vijeko. Dobro. Znaš ga? Naravno. Da. E, on je znao mene komentirati, pa ovo, pa ono, pa onda ja, ne znam, puštam Balaševića, pjevam Šoferska je tuga pregolema, traži nas Mika Mihajl. Neće bivši šofer. Ajde, ja sa 15 godina proveo u kamionu. Znamo da si proveo 15 godina. Znamo. U Nordwestfalen. Nordwestfalen. Ovaj, kaže, šoferska je tuga pregolema, puče guma, rezerve nema. Vidiš, mala, onu gustu šumu, u njoj ćemo da krpimo gumu. Moram malo. Da, možem. Ovaj, e, tako da sam, eto, ja sam s tim ovoga... Znaš što bi mogli napraviti? Jedan pa da budeš radio noćnu subotu ili nedjelju, da budemo imali live, onda ćemo napraviti live ovako. Znači... Ne smijem dobit ću otkaz jebote, koji ti je moj, koji ti je tvoj, mislim. Pozivni broj, da. Da. Šoperska je, na to si pročitao, sve je fair, nema... A koja je to pjesma, da, koju si mu pustio pjesmu? A ne, ja sam pjevao pjesme koje su mi naišle. A ma Emerik ti piše sve... Kad si imao live stream iz svog kamiona, daj mi tu pjesmu pusti. Se sjećaš koja je to pjesma bila? To je sad problem. Jedino bi mogao. Znaš šta bi... Ne znam, stvarno, i bilo ih je dosta. Ja inače volim pjevat kad sam sam, jer ovako... Ja potušam, inače ovako i drugi slušam. Pa, iskreno ovoga čak ne znam. Ja se sad slušam i tu na te tvoje slušalice što sam stavio. O, prosti, molim te. Ništa. Malo mi pobjeg. Da, slušaš se i ne vjeruješ. Da, ali... Imaš jako ugodan glas. Da li imam ugodan ili neugodan, ne znam. Jako si ugodan. Ali znam biti neugodan. A, da. Samo me trkaš tu ispod stola, ali nemoj to, ono je. Šalim se, to nisi ti. To nije Ljubiša, ne, svi koji te znaju. Zvijezda tjera mjeseca. Jesi zaboravio koja je to ta pjesma? Zvijezda tjera mjeseca. Ajmo vidjeti. Zvijezda tjera mjeseca. Zagoru ga zatjera. Može od... Nisam zaboravio. Meho Puzić, je li tako? Da. Evo sad ćemo Mehu da pustimo. Malo se na dva playera. Meho... Čekaj, to si pjevao. Ajde da baš da ti čujem kak je to izgledalo u kamionu. 4 ujutro, live. Naravno, ja Emerik se diga u 4 ujutro. Gdje da čujemo sad ovo? Da bude naš da počne pjevati. Ja te pustim, ti pjevaš. Može. Ali ti pusti neko ovaj ide. Zatjera mjeseca, Zagoru ga zatjera. Iju! Senjoricom vodica, na gorici curica, bijelo lice umiva. Hanka Paldum. E, nađi od Hanke Paldum. Ovo je presporo. Vjerovatno. Kaže Emerik. Hanka Paldum. Emeriče. Emerik. Imam Hanku, znaš. Imam, nisi platio. Nisam, ja Mehu sam platio. Odradit ću. Meho jeftiniji. Odradit ću. Imam još jedan, nedavno. Da. Jedna moja prijateljica rekla kako ima dobru komšinicu. Ja rekao, nemoj zezat. Kaže ona, stvarno.
Kaže, već sam ju vidjela kako te gleda dok dolaziš kod mene, odizlaziš iz auta, već vidim kako baca oko na tebe. Opa. Ja kažem, dobro, a kakav ti je komšinica? Kaže, ima 60 godina. Ja skoro sam upao sa stolice. A čuj, iskusna je. Poludio sam je. Emeriće, da, ne, nemam tu playeru tu. Nemaš? Nemam. Nema veze, nema veze. Čuj, znaš, imamo pjesama, sada ono, je to ono, znaš, okay, okay. Ko pjeva, ne pjeva. Ali bi mogao recimo Emerik koji puta bi se javio? Pa mogao bi, da, definitivno, on je tako muzičar. Tako je, tako je. Bilo bi mi drago, Emerik, da se javiš, tu si nam blizu, nekih 300-tinjak kilometara, 400-tinjak, da se čujemo, nazovi slobodno, da vidimo šta radiš u Austriji, ali tako ako se tako je, Dorbin, Austrija. Dorbin, Austrija, pričamo istim jezikom ovoga, tako da nije problem. Što ti je ovaj kamer? Živimo u istom selu. Da, živimo u istom selu. Javi se slobodno, da čujemo kako živiš, kako radiš, šta sviraš. I šta radiš, jel tako? Ja imam od Esada Merulića, moram naći pjesmu Srce kameno, to je nova inače pjesma. Dobro, samo ti traži. Meni što se toga tiče, meni sve pjesme pašu, ja sam širokogrudan. Ti si polivalentan, jel da? Ambivalentan, kak bi rekao. E, sad nemojmo se vrijeđati, jebote. Nego znaš ti ovoga. Znaš kad to kažeš, ono, ni ne znam šta znači. Znam. To, šta znači sad to? Mislim, a ta riječ ambivalentan uopće nema smisla. Ambivalentan. Znam, ambivalentan, da. Imaš kao nekakve ambicije. Ma da, znači to ti je ono između. A valentan imaš minival nešto. Da, valentan. Ni gore ni dole, znaš. Zlatna sredina. Ma da, ni vrit ni mimo, kako bi rekli. Aha, okej, okej. Okay. Ovoga, da. Čekaj da nađem tu pjesmu, baš tražim u playeru, molim. Kad sam tražio pjesmu Rođen spreman. Da. Moj prijatelj, jedan od mojih prijatelja, od boljih prijatelja, dobro, sigurno, gospodin Prugovečki, dobro, mi je napisao, tvoja pjesma Rođen spreman, nisi ni znao da postoji dok te nisam uputio. To je, ozbiljno? Ozbiljno, on me je uputio. Na pjesmu? Da. Dobro. Ne možeš vjerovat. Ovoga, pjesma, pa ne znam, dolazio sam za Hrvatsku, našli smo se na kavi, ovo ono, kaže on, znaš šta, ima jedna pjesma, ali to je tvoja pjesma. Dobro. Ja rekao, koja sad, mislim ono, znaš. Da. Kaže on, Rođen spreman. Pa ja sam uvijek spreman što se to, znaš ono. Da, uvijek spreman, ja. Da, ali da. Pjesma ko pjesma je onako, U velikom segmentu je baš onak pisano za tebe. Da. Ko pjeva? Jeljko Bajić Baja. Budemo pustili. A slušaj ovu pjesmu, ovo je neki novi hitovi su to. Esad Merulić, Srce kameno. Hrvat, porijeklom vjerojatno iz Bosne. A čućemo ga malo harmonike ima. Oči su mi umorne, kako mi ne sijaš ti, svi su dani predugi. Srce ti je kameno, tek sad vidim to, ranila me namjerno kao niko moj. Ne želim ti ja kaznu bol za bol, srce kameno, kazna ti je to. Ne želim ti ja kaznu bol za bol, srce kameno, kazna ti je to. Jedna nova bora, noć je krije, a obasja, svaka rujna zora. Vrijeme rane ne briše, uspomene ubiše, kako mi ne sijaš ti, svi su dani predugi. Srce ti je kameno, tek sad vidim to, ranila me namjerno kao niko moj. Ne želim ti ja kaznu bol za bol, srce kameno, kazna ti je to. Ne želim ti
kažeš na ovu pjesmu Srce ti je kameno? To je za nekoj ženi posvećeno sigurno. A gle, neko izgleda nije zadovoljio ovoga, nije zadovoljio ove ženske... Bračne potrebe. Pa da li su bračni? Da, li su da. Ne možemo to znati. Drage slušateljice i slušatelji, još 10 minuta smo sa vama i eto, gle, već se družimo, prijatelju moj, vjerovali ne, 3 sata. Ozbiljno. Ozbiljno, čukati ide dobro. Malo smo imali prekide, ja se ispričavam. Pa dobro, to čuj, je gle, to. Zašteka, internet nam je bio problem. Rekla sam ti, plaćaj račune. Da, znam čovječe, znam, sve mi je jasno, ali šta ćeš tu kad znaš, ma sirotinju i Bogu si teška, kako kažu. Deda, puljku. Evo, ovako polako za kraj. Koja su tvoje, znaš kako dođu na radio i kažu, koja su vaša daljnja djelovanja, vaši ciljevi, ambicije? Kako misliš ambicije? Daljnje ambicije. Pa ja ništa, ček, imamo neki poziv, ali ne znamo da li je to, ajmo vidjeti. Halo? Ovo je Emerik sigurno iz Austrije. Molim? Halo, da li se čujemo? Da, čujemo se. Ko je pri telefonu? Emerik. Emerik, vidiš da si pogodio. Da sam ja pogodio. Dobroveče, Emeriće. Dobroveče vama. Pa evo, napokon smo se čuli, prozvali smo te, ne, nisam te ja prozvao, prozvao te tvoj prijatelj Ljubiša. Kako je u Austriji? Dobro. Kako je u Austriji? Pa za ovo vrijeme je dosta toplo. Toplo je. Vlaga u zraku? Pa vlage nema u zraku, ali ima na nekim drugim mjestima. Joj, bravo, majstere. Da. Pa čovječe, pa gdje si do sad? Mogao si osvojiti 100 eura, nisi zvao. Ne znam da li me dobro... Nisam vas čuo. Nemoj ti, možemo preći na ti odmah, na ti, nemoj na vi, molim te. Da. Ok, to se zove kućni odgoj. Ti si sigurno iz Virovitice. Ok. Nije iz Virovitice, nego iz Reznica. Molim? Ti si sigurno iz Virovitice. Ja sam iz Reznica. to. Nije te čuo, znaš, nisi imao mikrofon. Kad tu jedeš te čvarke, nije te čuo čovjek. Ja jedem čvarke. Pa vidim da jede cijelo večer tamo. Pa evo mi je sve čvarke, Emeriće. Vidi ovo, od cijele pikse sam pojeo, ostalo još malo. Emerik, dobro, kaži... Vidim, viski je ostalo isto još jako malo. Kako znaš da pijemo viski? Dakle, nije to zbog ove slike iza. Ali ok, to je u redu. Ovoga, daj ti meni reci kako si ti meni ovako. Ovoga, foraste, to sam ti još samo reći. Jesmo. Zanimljivi, to je jako. Pa znaš šta ću ti reći, ja sam ovoga prijatelju Borisu izašao čak i u susret, yes. gdje sam rekao može biti sve teme, možeš otvarati, znači šta god je ljudima zanimljivo. A ja sam otvorio jedino novčanik. A on mi je jedino za 50 eura iz novčanika, ne on, ali nebitno, ja sam se sam ponudio i to treba... E, prekinuo nam je, čekaj, pozvat ćemo ga ponovo, nešto je prekinulo, ili Austrija nam brani da, evo ga ponovo, jel se čujemo ponovo, nešto je prekinulo. E, čujemo se opet. E, dobro. Pa da, utišao si poziv. Ja sam... Što sam napravio, ne, ali okej. Okay. Oprosti, molim te, ne znam šta se desilo, ne znam dokle si nas čuo. Nema. E, pokazao sam mu... do čvaraka i viskija, jel? Aha. To sam vas čuo. Htio sam te svakako pozdraviti i pokazao sam Borisu... Hvala, ja vas isto pozdravljam. Pokazao sam Borisu tvoj studio. Je, puf. Dobro, pa nije studio, to nije studio, to je moj kućni studio, to nije studio, to je... Nešto ja volim i što radim, jel? Normalno. Trebaš doći u naš studio, pa da malo zajedno radimo, evo, to je poziv, ono, naš međunarodni je poziv.
Da, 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 da. Između Österreich, između Kurca i Merkelice. Merkel. Kaže, Merkel da, dobila da, da. Kurca. Nije Merkel, Merkel više nema, Merkel je otišla u penziju. A nije tako. Još prijatelju. Nije još, nemoj ti nama sad tu krojiti našu politiku u Njemačku. Da, da, on... A ne znam, kurca, a, ne znam ja šta vi Njemci mutite. Ma to ne znam, ni oni vjeruju. Ne znam, Bog sam, dragi. Uglavnom, bilo bi nam drago da napravimo neku međunarodnu suradnju, kužiš. Austrija, Njemačka, Rezovac. Da. Da, vidiš, Virovitica, stavit ćemo Viroviticu. Ja nisam u Rezovcu, ja trenutno nisam ni doma, ja sam u Bazelu. Tako da, Švicarskoj. Rezim. Švica, ha, gle čovječe, u Švici čovjek. Da, pa možemo i Švicu. Puje. Jer radim, ja radim za švicarsku firmu, živim u Austriji, radim za švicarsku firmu, tako da. Što radiš, s čime se baviš? Šta radim, ja varim. Varioc, ja švajser. I se kod vas kaže švajser? Tako je. Da, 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 švajcari. Da, je, tak bi se to reklo. Možda naglasak je drugačiji, znaš. Ovoga. Pa dobro. Švajcer. Dobro, ajde. A kako kad daj mi reci, švasaš sa tim švajcarkama? Sa švajcarkama švasa. Da, vidiš. Kako švasaš švajcarku? Nek to bude moja mala tajna. Tako je, to je ono dok one vlagi dok smo pričali, znaš, vjerojatno. Da, dobro, da, da, dobro, da. Dobro. A to? Da. Pa, gle, mislim, ko zna, zna, ko je razumio, razumio je, ko nije razumio, nije dva. Razumio. Da. Ko zna, zna, ko ne zna, dva. Tako je. Erik, imaš neku glazbenu želju? Ili neki pozdrav ili nešto? Rezovac, gledaj, nama je poveznica svima Rezovac, gledaj ti čovječ da, ovo. Da, da, da. Čak da. I meni. Ma ne, pa Rezovčani su zakon, mi smo ono, autohtona vrsta. Koja evo tako, jednostavno. Reci ti njima. Neće nikad izumret. Kako će izumret, da, ja? Ovaj. A što se tiče glazbenih želja? Johnny B. Good. A ne, može. Johnny be good, može. Može, Smirica Kostelić. Ne, nego ću poslat Borisu ovoga... Poslat ću Borisu one tvoje streamove koji mi se sviđaju jako i to si vidio da ja to gledam, pratim, volim. To neće, šta slušaš? Krenio sam rock, ovoga. Krenio sam sad nešto novo raditi, ali si me zajebao sa tim. Ja se istučavam na izrazu, jel? Nema veze samo ti. Zeznio si me sa ovim live streamom. Lijepo mi tebe gledat. Baš imaš lijepo... Ima i lijepo čelo, jel da? Zanimljivo. Emerik, ti to sad da mene ovako to, na daljinu. Dalje. Aerobno čelo ima. Mislim, Ljubiša i sam zna da kad smo uživo, onda je to ono vi, gospodine. I šta, ti onda, šta ti onda on kaže? Gospodine. Mali. Nemoj mi više to, da... Nemoj mi reći vi, ja. Tako je, nema, to je. A to je tak. E, daj, Emerik, samo jedno kratko pitanje. Kako to da si došao u Austriju? Što nije bilo posla u Rezovcu? Kako to? Da. Ne, ja sam radio godinu i pol u Međimurju za jednu jako dobru firmu gdje mogu iskreno reći sam zarađivao više nego što su moji roditelji zajedno zarađivali. Opa. Ali to je prestalo. I idući teren, to je bio teren, firma je iz Slavonskog Broda, ja sam radio u Međimurju, ali idući teren je bio u Južnoj Africi, u Johannesburgu. I okay. Tamo nisam htio ići, tako sam došao ovdje vidjeti, ovdje imam tetu u blizini. Da, Sanju. I došao sam vidjeti šta se ovdje dešava i na kraju sam evo ostao već petu godinu. I... Opa, super, pet godina sam. Nemam. Nemam namjeru se vraćati. Iskreno. E se našao neku curu, ženu ovoga ovdje ili? Ne, ja sam gitare kupujem. To mi je dovoljno. Fender, Gibson itd. Ne, mogli bi jedna live ovoga. Marshall. Mogli bi jedan live odraditi da čujemo kako sviraš. Ne, dobro svira, stvarno dobro svira. Imamo tehniku, znaš, pogotovo sad sve preko interneta možemo se čuti i vidjeti čak u istom trenutku, tako da možemo to organizirati. Ja jedino nisam skota, jebi ga, znaš šta, ja sam šofer. Rekao, jedan put gledam tvoj ovoga video, vidim, uvatiš,
dum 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 dum. Jel tako? Jebote, od jedan put dolazi drugi Emerik preko. Jebote, život, koliko ih to ima u pičku strinu. Da, odlično je smiksano to. Da, ne, ozbiljno, malo sam onako... To su čari današnje tehnologije. Okej, sve pet, ali normalno ja ne znam o tome ništa, tako da sam ja više na onom analognom... Analognom... Ove digitalne fore ne kužim, tak da prestar sam za to. Ali... A vidiš, Emerić je ovu sliku da. Koju vidiš iza glave Ljubiše, to je on naslikao. Znači on nije nešto od tehnike, ali što crta, brate, ne možeš vjerovati. Daj, nemoj me zajebati, još će me neko trajati. Ba, nemoj ga uopće slušati, vidiš da trabunja gluposti, sad će mi neko još tražiti da crta, pa ko? Možeš se misliti kak ja crtam. Stvarno, ja ne znam, iskreno, evo, sad nije nikakva kritika, nek samo informacija jedna, ja ne znam kako ljudi to vide, ali vidite se na pola. Ja, vidimo se na pola, znaš zašto se vidimo. Ja ne znam, jel imaš green screen iza ili ne znam šta koristiš? Pa da, ali... Emerić, imamo malu kameru, mali je studio, znaš, malo kvadrata je i kameru ne možemo više na zid smeta, a pošto Ljubiša ima malo aerobno čelo, razumiješ? Njega ima isto, jel, pa ne treba smjestiti u kadar, razumijem. Ali pošto je on gost, on je u prvom planu, razumiješ, ja sam se maknio sa strane, da me se ne vidi. Ne moraš mene gledati. Ali lijep je, znaš, lijep je dečko. Je. Blistava budućnost je pred njime. Jela, da stojimo, treba je nastaviti one live-ove u kamionu, jel da? Se slažeš sa mnom? Ja, vjeruj mi, ja ne znam, ti očito nisi zato znao jer sam vidio po pitanjima i po komentarima, ali to je bilo jako zanimljivo. Stvarno bilo jako zanimljivo. Pa kad je obriso sve, ne mogu ni vidjeti čak. Ja bi se pripremio bolje, znaš, da sam našao te videe. Ako imaš koji slučajno, pošalji mi ovoga. Ljudi, morao sam obrisat. Zašto? Morao sam obrisat. Puno je bilo žena. Warner Bros. Je tražio da dođem. Warner Bros. Pazi, molim te. Da. Ozbiljno. Ozbiljno. Columbian Pictures. Evo te život. Oni su tražili da idem, da sjedim pored Clint Eastwooda, da ima veću gledanost. I onda došao kod mene u studio. Pa normalno, prijatelju, ja bi došao iz Abu Dhabi, ak treba. Je li tako, Emerik? Ali, pa istina. Ali, šta sam htio reći, zanimljivo, ja sam večeras to nekak slučajno naišao na to na Facebooku i stvarno su zanimljivi fora i stvari. Daj, molim te, poprati onda domaći radio. Da, ima isto neki live. Ima, tako je, Marina Moslavac, jedna jako ljubazna, koja je danas osvojila 50 evra honorara. Hvala Bogu, ne moram sutra plaću dati. Ne moram sutra plaću dati. Sponzor Ljubiša. Ja moram dati 50. Da, uglavnom, sutra je od 17 sati, imamo Marina i moja malenkost, jedan laganini show. Tu puštamo malo drugačiju muziku, malo drugačije teme, pošto djeca gledaju, znaš. I... Ja, ko ti je Šogor? Možda moj susjed, a? Ne, bravo, Šogor mi je Ljubišin kum, ako ti šta znači. Pa da, zanimljivo. Znaš, ovoga, pozdravi ga puno. Hoću. Ja sam rekao da ću pozdraviti moju ženu. Ali pozdravit ćemo. Pozdravit ćemo. Sam ovoga, još jedno pitanje ovoga u vezi Marine sutra. Da. Koliko Marina ima godina? Ima godina. Nije bitno, jel ima prsten na... Ima. O tom se radi što ima. A onda ništa. A ne, sutra imam neku posla, ne mogu gledati. Čuješ, gledaj ti slobodno ovoga. Inače, super. Ne, nema veze, to, gledaj, to bi trebalo biti, u principu, tu nema nikakve ljutnje, tu bi trebalo, to je u biti kompliment koji... Po meni je kompliment. Sad se izvuci do kraja, molim te. Pa po meni je kompliment, bez obzira što je ona udata, dečko ne zna. Ne zna. Al tako, ona je iz Rezovca, ona je iz Virovitice. Inače, ona je iz Virovitice. Da. Ma znaš te nju sigurno, Emeriće. Pa ja ne znam, ja stvarno, mislim, ne znam da li ju zna, ali ju ne znam. Prepostavljamo. Ali to je u biti nekakav kompliment koji nema razloga da se... Evo ga, evo, ako gledaš komentare, ja nisam ništa upravo, mislio. Upravo na Marina, Facebooku, Marina se javila. Marina se super i fora i nastavite dalje s time. Hvala ti puno. A moramo se javiti iz kamiona. Čekaj, prilikom. Može. Se dogovorimo za nekakvu suradnju. Apsolutno, bit će mi drago. Još ako imaš sponzore, definitivno. Da. Emerik, hvala ti lijepo što si nazvao. Uživaj, pozdravi Bazel, pozdravi Švicarsku. Evo, Marina te pozdravlja upravo na live-u.
Čujemo se, evo, imam, priva, imam tvoj broj, čućemo se. Lijepi pozdrav, laku noć. Dečki, laku noć. Laku noć. I nemojte pretjerati sa viskijem. Ne, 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 nikako. Ne, ne, pozdrav. Ne možemo. Ne. Lijepi pozdrav, laku noć. Eto. Si završio? Jesam, jesi ti završio. Žena, je li gotovo? Nije gotovo, još smo live. Još smo live, ja bi cijelo žena mi poslala prestani jeste čvarke. Pa čekaj, pa gospođo. Na dijeti si. Na dijeti je pojav. Ovo je čvarkeš dijeta. Čvarkeš dijeta, tako je, bravo. Našli smo novo ime za dijetu. Samo jedeš čvarke. Samo čvarke jedem. I to bi bilo možda dobro. Kila čvaraka dnevno i gubiš kilograme. Nemaš ti vjerovati čvarke. A i gubio bi. Pa vjerujem ti. Masnoća, masnoću jedna. Ne, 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 ebit ne. Drage slušateljice i slušatelji, evo, prošla su čak 3 sata i 5 minuta, malo smo imali nekih zastoja, da, nećemo o godinama. Ljubiša, hvala ti najljepša na ovih finih 3 sata, mi idemo dalje po viskiju, nadam se, ako nam je normalno. Da. Hvala vama što ste nas gledali i slušali, pratite nas i dalje na domaćem radiju www.domaciradio.de. 24 sata s vama, najbolja muzika, domaća muzika, ništa Gigi Miđi, samo harmonika i dobre rock stvari, 70, 80, XU i tako dalje, tako dobro. Bliže. Sve što vole mladi. Bravo. Tako. Ljubiša, evo, zadnja riječ je tvoja. Pozdrav svima, uživajte u domaći radio i nadam da nismo bili dosadni. Pa da, ja se nadam. Ali nismo, ne, ti si bio ekstra, ti si zvijezda, čovječe. Zvijezda je rođena. Nemoj. Zvijezda je rođena, ne, ja vidim po komentarima. Nemoj zafrkavati ono. Mislim, trebaš sad ponovo sad ovoga live stream iz... Ne mogu, ovoga. Ne. Ma jedino live stream može tu iz tvog studija i... Evo, i to ćemo svaki, dok budeš tu negdje u blizini i opalit ćemo lajvaru. Može. Može. Lijepi pozdrav, svako dobro, lijepo spavajte i dobro se provedite. Eto, bilo je to tri sata dobre za frekancije, upoznali ste Ljubišu Ladovića, koga nije znao, a vidim da vas je pola i znalo. Malo je bilo svirke, ja smo imali puno šta za reći. Eto. Sutra u 17 sati dolazi Marina Moslavac i moja malenkost, nešto malo drugačije teme, nešto malo ženskastije teme. Eto, pa ko voli, nek izvoli. Ko voli lijepu ženu pogledat na televizoru, to jest na mobitelu ili na PC-u, to će moći. Pozdrav svima vama, lijepi pozdravi, laku noć, svako dobro, živi bili pa se napili. Laku noć. When I worry and I can't sleep, I count my